Zašto je Cepter Masterpiece posuđen najvažniji element vašeg zdravlja i zdravlja vaše porodice, životnog stila, budžeta i dugovečnosti? Vaše zdravlje je vaš izbor. Priprema povrća bez dodavanja vode, na niskim temperaturama, nudi maksimalnu nutritivnu vrednost za vas i vašu porodicu. Pravilno pripremljena zdrava hrana bez dodatnih masnoća, ukusnije, a zdravije.